Poštovanje, gledate Eurovizijske priče, podcast Radio Televizije Srbije o pesmi Euroviziji. Moje ime je Ivan Simonović. Komentatore pesme Eurovizije često čujemo i pre nego što vidimo voditelje. Oni nas uvode u takmičenje svake godine i uz duhovite komentare dočaravaju atmosferu sa lica mesta. Sa kakvim izazovima se susretala tokom komentarisanja Eurosonga, kojih se zanimljivosti najčešće seća, ali i o nekim drugim temama, razgovaramo sa Duškom Vučinić, RTS-om komentatorkom pesme Eurovizije i šeficom službe za korporativni imidž i odnose s javnošću RTS-a. Dobrodošli. Hvala ti, Ivane, baš ti lepo ovde. Sviđa mi se. Mnogo je veći prostor nego ta moja komentatorska kabina, ali pretpostavljam da ćemo pričati na tu temu. Hoćemo, naravno. Nema sumnje da svi koji prate naš podcast sanjuju da se nađu na vašem mestu. Čak i da izuzmemo sve što inače radite na RTS-u kao šef službe za korporativni imidž, da li su samo to 3 dana godišnje, kao što se mnogima čini? Da, sigurno, 3 dana godišnje. Ne bi ni volela. Znaš, ono kad se kaže iz tvojih usta Božje uši da radim 3 dana godišnje, svakako ne bih volela. Volim svoj posao na RTS-u, zato što nosi puno izazova, odgovornosti, divne timove ljudi sa kojima radim i konačno celu našu kuću, ne samo televiziju, radio, sajt itd. Tako da sam prezadovoljna svojim poslom. A Eurovizija, pa to mi je nekako ostalo u nasledstvo te 2004. godine, kada smo se posle 12 godina vratili na Euroviziju i ja sam bila u toj postavi ljudi koja je otišla posle tih 12 godina u nepoznato. Zašto ja? Zato što u tom trenutku je trebala osoba koja govori više jezika, koja je u svetu novinarstva, koja može da radi i PR poslove i koja može da komentariše. Sve ovo ostalo sam znala, ali šta znači biti komentator, to zapravo nisam znala. I tu je donekle bila velika moja hrabrost i pre svega hrabrost Aleksandra Tijanića, ja tad nisam bila zaposlena na RTS-u, njemu je preporučena neka Duška Vučinić, mislim neka, znao je on ko sam ja, ali ne koje su sve moje mogućnosti. I tako smo mi vrlo hrabro pustili mene da se obraćam naciji od 6,5-7, ne, boga mi više, miliona ljudi, tad smo bili, nismo bili samo Srbije. To je pristojno prošlo, ne mogu da kažem i sad ove vizure posle tolike godine da je to bilo spektakularno i tako dalje, bila sam i uplašena i prosto imala sam neku vrstu odgovornosti sa kojima i sa svojim godinama tada, a i prosto sa nekim novim poslom nisam mogla da se nosim. I čini mi se da sam iz godine u godinu napredovala, a s druge strane i zavolela ta 3 dana komentarisanja i sve ono ostalo što ja radim kad odem na Euroviziju. U poslednjih možda 6-7-8 godina sam se baš opustila i u tom prenosu je to Duška Vučinić. Duška Vučinić kakva je osoba, delimično privatno, ali prosto se trudim da ostavim i to poslovno jer predstavljam i našu kuću, a predstavljam i ja na neki način Srbiju. Trudim se da nikog ne uvredim, ali ono što ja mislim, to je zapravo, odnosno što ja izgovorim, to je ono zapravo, Ivane, što ti pomisliš, je li tako? Mm-hmm. I većina ljudi, odnosno gotovo svi ljudi, samo ili su u malom krugu prijatelja, pa to što izgovore nema neki značaj, a ovde smo mi negde saglasni da zapravo to ono što kažu ljudi, taj neki, ajde da kažemo, sarkazam i cinizam, možda bi upotrebila malo blažu reč, ali da, to sam ja. Ja ću i u privatnom životu da kažem ono što mislim bez namere da nekog uvredim. Tako da ne treba niko da mi zavidi, ja ne volim uopšte da bilo kome ja zavidim i ne treba meni niko da zavidi ni na čemu. Prosto svako ima neku priliku u životu, meni se možda nije ukazala neka druga prilika, ali ovaj posao na Euroviziji meni zaista prija. Upoznala sam mnogo ljudi, poslovno mi znače neka poznanstva sa ljudima iz Evrope, sad već i Australije i tako dalje. Mislim da i ta poznanstva koristim i za našu kuću, za nešto drugo što mi treba. Umrežili smo se nekako lepo, tako da višestruka korist i neka moja sreća. Odmah da se vratimo na tu 2004. Rekli ste da je to bio taj put u nepoznato. Da, put u nepoznato. Pa kako ste se tada pripremali s obzirom na to da internet nije bio dostupan kao što je danas, danas može da se nađe apsolutno sve, pa kako ste nalazili te neke zanimljivosti osim onih podataka koje svaki emiter dostavi svima? Da, pa ja sam se, moram priznati, tada oslanjala na te podatke, ono što sam dodavala, to je neko poznanstvo i posmatranje tih učesnika
na samom događaju, odnosno pre polufinala, tad je bilo samo polufinale i finale, mislim nije bilo ovoliko dva polufinale i finale, tako da imali smo prilike da ih upoznajemo, imali smo prilike da se družimo sa njima, nisam imala svima, sigurno da ne, ali oni koji su bili izraziti favoriti ili oni koji su mi bili dostupni što u hotelu, što na tim nekim događajima, volao sam malo da bacim uvo, da se raspitam o njima, da pogledam na tim ekskurzijama, kako se ponašaju, da li su došli kao zvezde, da li su došli kao neki obični ljudi koji se takmiče i tako dalje. Mislim, pravilo broj jedan na Euroviziji, koliko god da si zvezda u svojoj zemlji, ti na Euroviziji nisi ta zvezda jer te većina ljudi ne poznaje. Tačno Zdravko Čolić dode, znao bi ga region, možda još neka dijaspora, ali mislim, to je to. Znači, odlaziš kao no name i ponašaj se normalno, ponašaj se pristojno, nisi ti reprezent sebe, ti predstavljaš svoju zemlju. I mi smo se tokom ovih godina jako, jako trudili da imamo taj timski nastup. Jer džaba našem predstavniku da je kulturan pristojan i ostalo ako neko iz tima delegacije se ponaša nedolično. Tako da je to jedan ceo koncept. Ne znam da li sam ti odgovorila sad na pitanje, ali generalno eto tako sam se ja, na primjer, pripremala. Pa malo sad o tom komentatorskom poslu. Kakva je tu atmosfera u kabinu kad odete svaki godin? Šta je pred vama tu? Kako je, da li ste ekipa i da svaki godin komentatora, da li se već poznajete, družite, da, komentarišete? Da, mi imamo, do duše prošle godine zbog korone nismo imali te komentatorske briefinge, oni se dešavaju dan pred polufinale, dan pred drugo polufinale i dan pred finale i tu se negde steknemo. Menjaju se ljudi, mislim neki su isti i tako dalje, potpuno je sad to nebitno, bitno je da je to, složit ćeš se sa mnom, komentatori, pored izvođača koji su najbitniji neprikosnoveno, komentatori su beskrajno važni. Jer ono što čovek za tih 40 sekundi kaže o izvođaču koji treba da nastupi, to negde može da stvori podsvesno sliku gledaoca sa čime ima posla, kako da reaguje, da li će da glasa, neće da glasa. I ja se tu trudim maksimalno da budem objektivna i ono što imam od podataka. Kada se on pokloni, imam onih još desetak sekundi, to je onaj moment kad ja dam neki svoj komentar. Nebitno. Ali hoću da kažem, uslovi su pa od zemlje do zemlje. Kad smo mi bili organizatori, mi smo od... I sad će mi svi zameriti što ja opet pričam o tome kad smo mi bili organizatori, ali mislim činjenično stanje je tako. Mi smo od loža napravili komentatorske kabine, gde su uslovi bili da su komentatori imali sopstveni toalet i mogli su da imaju mali frižider da stave vodu ili šta god im treba. Mislim, nije popularno piti mnogo vode, pogotovo kad nemaš toalet, a treba 2,5 sata, odnosno 4,5 sata da budeš na jednom mestu bez mogućnosti da izađeš. Dešavalo mi se, ajde neću da pominjem državu, odnosno grad, da sa merdevinama se pela i to onim, znaš, onim mornarskim merdevinama koje se ljuljaju do komentatorske kabine, da mi je, izvini, sad ću stavim ovde, ako sam narušila kadar, sorry, znači do toga da mi je kabina nije bila fiksirana, te sam se sve vreme ljuljala i s jedne strane nisam imala zatvoren prostor, nego je tu bila neka kao kesa ili tako već nešto, gde mi je bila promaja. Posle tog ljuljanja ja 2 dana nisam mogla da uhvatim vinklu, kao na brodu kad si, znaš, pa ne možeš pravac da uhvatiš, a to penjanje i spuštanje mi je bilo zaista baš frustrirajuće. Dešava se, na primer, to su užasno mali prostori, tvoj sto je ogroman, tolika je meni, na primer, cela kabina, sto mi je otprilike ovakav, imam 2 monitora, ja jedan obavezno isključim i koristim isključivo samo jedan da mi ne skreće pažnju. Ako imam pogled na binu i na green room, super, ali uglavnom se dešava da nemam, da je to negde sa strane, znači ono, fokusiran si na to i ono što si video na tim probama. Dešava se, na primjer, da imam tonskih problema sa zvukom, pa onda, znaš, to u prenosu deluje kao da sam nestala sa lica mesta, u stvari ja ne čujem i tako da, svakakvih stvari se dešava. Jedne godine u onoj najrazvijenijoj, tehnološki najrazvijenijoj zemlji u Nemačkoj je prekinut prenos u svim zemljama, gde smo mi očekivali da se to nikada neće desiti, e baš se tamo desilo, onda su svi komentatori izašli, sećam se britanskog komentatora koji je lupao nogama i vikao u vrat, koje znate vi koliko smo mi ovo platili i tako dalje, da bi vi nama sad prekinuli prenos. Tako da svakakvi stvari, vi kad uđete u tu kabinu,
Ja ne znam što se možda mi se desi do kraja prenosa. I ono što je najbitnije, sam si. Sam si, potpuno si sam, a znaš da te sluša koliko voliš gledalaca. Čak se dešava da nas prate i iz regiona, da im nekako naš prenos više prijema, da je to sve isto, ali kao ok. I, i onda ti, kad se opustiš, kad vidiš da sve funkcioniše, to ljudi znaju, ja imam telefon i onda ja i na Instagram odgovaram ono na poruke. Prosto tu imam neki osjećaj, pobogu pa nisi sama, mislim, ono kao ima ljudi s kojima imaš neku interakciju. Na čemu mislite da vam ljudi zavide zbog komentatorske pozicije, a na čemu ne? Pa to sam ti malo pre rekla, još te, ta reč za mene je onako dosta nepoznanica, generalno, ne mislim samo na ovaj posao, to kao zavist je, mislim da prosto treba svi da se oslobode toga kao emotivnog stanja, mislim, ali ne znam na čemu bi mogli da mi zavide, na tome što, eto, kao upoznajem neke nove ljude, u tome što je to jedan od najpopularnijih zapravo, najpopularniji muzički događaj, mislim, ja zaista nisam muzički ekspert i to svaki put ponavljam, imam nešto nižu muzičku školu, oce klavir, mislim, i tako dalje, ali to mene svrstava u ono muzičke eksperte daleko od toga. Prosto, taj jedan ambijent ljudima izgleda zavodljivo i svi bi volili da se tu nađu. Da li ulozi neko ko nešto tu radi ili ulozi posmatrača, ali na samom događaju. Ne, ljudi, gledajte to, jer to je televizijski show. I svakom kažem, nemoj da se trudiš da budeš u areni. To nije taj događaj, to nije taj doživlje, to je televizijski show. Tako da, ne bih zavidela nikom ni na čemu, a prednosti toga, evo, upravo sam rekla. Da, i dosta sam, mislim, kako bih rekla, videla nekih zemalja, opet da se razjasnimo, i privatno dosta putujem, tako da nije to kao, ovo je moment da nešto vidi, ne, ceo život sam putovala i živela u inostranstvu i tako dalje, ali sam bila na nekim destinacijama za koje nikada ne bi uzela vinsku kartu ili smeštaj sebi organizovala, tako da, eto, to je još jedno od prednosti. Koja je omiljena Eurovizija sa koje ste izveštali? Sigurno je ova gde ste se ljuljali i tako. Jone, to je bila skaradna od početka do kraja. Nećemo reći to ljuljanje, to ljuljanje je samo jedan mali ono kao segment tih neprijatnosti koje smo imali. Pa uvek ću reći da je to ta 2004. godina, možda baš zato što je bila prva i zato što je to moje bilo upoznavanje sa tom Eurovizijom, nikako nije bio Helsinki, mada svi misle kao eto pobedili ste, zato što prosto nismo mogli i nismo imali priliku da uživamo u tom momentu i tih naših nekoliko meseci mukotrpnog i stvarno ogromnog rada, ali... Eto, možda Azerbejdžan je bio jedno lepo životno i poslovno iskustvo i lagodno i iskreno da budem, mi smo zaista očekivali da će Željko te godine da pobedi. To neko iščekivanje, taj rad i taj profesionalizam i s naše i sa strane njegovog tima. Tel Aviv je bio vrlo zanimljiv pre dve godine, ali za mene vreme stalo. Boga mi tri već. E, tri, tako imali smo ona jedna godina pomena, tako je, pa rastus varijanta. Tako da, eto, ima nekoliko, zapravo bih rekla da ima više tih pozitivnih neko negativnih. Pa ajmo onda malo o Helsinkiju. Ajde. Kakva je atmosfera tad bila? Je li se osjećala ta pobeda u vazduhu tada? Osjećala se pobeda u vazduhu, ali ne, ona se nije odmah osjećala. Ona se osetila posle neke prve ili druge probe i kad smo videli kolika je zainteresovanost drugih medija u odnosu na ostale učesnike i koliko se negde izlazilo u susret tim nekim našim, što sam ja mislila su normalne stvari kad nešto, ajmo ovako, onako, vrlo su oni striktni svi, za razliku od nas koji nismo bili tako striktni 2008. kod nas je sve moglo i razmazili smo ih sve. I onda se to negde videlo... Sećam se da smo nas dve imali uključenje u dnevnik i to kad je bilo to polufinale, oni su nama tražili neke specijalne pozicije, pa su nam rekli ajde ovako, vi ćete da pobedite, kao da svima pričaju, kao znam te fore, vi ste najbolji, vi ćete da pobedite, međutim zaista su napravili neku specijalnu atmosferu oko nas. I onda smo ušli u finale, sve to bilo u redu, onda se to pojačalo. Onda je to bio stampedo medija,
ona Verka Serdočka je bila, pa tako je, i mi su tu negde, mislim, a vidiš ova nešto, hop, hop, cup, cup, tamo, vamo. Kad sam otišla na drugo uključenje pred finale, to je bilo definitivno jasno, jer je pitanje upućeno meni bilo kako beš u kom ste hotelu, zašto su to pitali. Oni imaju obavezu, mislim, kako su oni to mogli da znaju, ne znam. Ili su oni imali dovoljno iskustva i prevazišli naša očekivanja, jer vi imate kao glasanje publike, glasanje, mislim, ne možeš da znaš, ali verovatno i njih ponela ta atmosfera, zašto, gde vam je hotel. Prosto organizatori u obavezi da nakon pobede ti organizuje svašta nešto, da te dočeka posle pobede, pa onda neka reportažna kola koja smo mi, koju mi naravno nismo iskoristili, trebalo je sutradan da imamo emisiju i živo uključenje u naš program i tako dalje. Tako da su prosto negde i oni se pripremali. Moguće je da nekoliko zemalja dobilo iste upite, sigurno, ja nisam posle imala vremena da to istražim, ali sam se nekako dobro osetila i onog trenutka Gorčin Stojanović je sedeo pored mene, znači kako sam ga pustila, mi sednu u onu kabinu koja inače bila malo ono onako veliki čovek, i sad ovako, ja da bi održala sa taj nivo, sad ja to kao vidim ja da tu kao više nema promene nikakve, on je kao isto to detektovao i ja sad moram da nastavim. On je mene krenuo da lupa po glavi ko nenormalan, da skuplja moje stvari, da viče idemo, idemo, i kažem, čoveče, stani, pusti me da završim prenos. Međutim, onda se javljaju ljudi iz organizacije sa kamerama i tako dalje, jer sam ja bila izvanični novinar delegacije i morala sam da siđem 10 km negde do Bine. To je ona čuvena scena, rečenica, ako sve bude po planu, uskoro se vidimo na sceni. Tako je, i izbaciš oni mene, onda su mi naravno kritičari, bog zna kakvi moralisti i ostalo, kako sam napustila prenos, kako je to nedopustivo, a šta da tačno radim, helikopterom da se spustim, padobranom do dole, tako da to sve, mislim, i da nešto nije bilo u redu, pobogu, desilo se, kao pobedili smo, hej ljudi, mislim, to su neke jako lepe stvari. Ma da, ma od tog uzbuđenja, to sumnjam da je iko stigao da zameri. Ne, pa jeste stiglo, no. Pa dobro, ali od prosečnih gledalaca ipak to, na to mislim. Prošlo je dosta vremena, ako im je to ostalo i zapalo za uši i oči i neke. Da, i eto sledeće godine, 2008. samo 4 godine od povratka. Dobro. Na Euroviziju, RTS je dobio ozbiljan zadatak da organizuje takmičenje. Tako je. Kako je, šta pamtite kao najveći izazov je tada? Pa sve. Da. Znači, tada je bukvalno sve bilo izazov. Zato što mislim da naša tadašnja, ono, uopšte zajednica nije shvatila koja je odgovornost ne samo pred RTS-om, nego i pred gradom, i pred državom, i pred svakim pojedincem. I mi smo negde ostavljeni da se pričam na RTS, da se koprcamo jedno ozbiljno vreme, pokušavajući da objasnimo Srbija. Posle mnogo godina se otvara, dolaze ljudi u ovu Srbiju, neki ljudi će se po prvi put ovde pojaviti, ovo je stvar celog sistema. I kredite smo dizali, svašta nešto. I onda vremenom kad su shvatili kao kako se približavalo to, ne mogu da grešim dušu, svi su se priklonili, arenu smo dobili komotno da bude naša 45 ili 50 dana, nije ni bitno, Sava centar koji je tad bio pres centar, grad je tu pomogao, prosto tih 15 dana, ne znam koliko su bili, zaista smo bili najbolji domaćini na svetu. Ali, godinu dana tog života, pripreme, građenja od početka, konstantne kontrole referentne grupe IBU-a koja je dolazila na mesec dana, mislim, bilo je tu i raznih i političkih i da ne pričam sad o negativnim stvarima, ali bilo mnogo toga gde smo mi morali da dokazujemo da će to sve biti u redu, da i angažovali ove i one službe i tako dalje, da budu uz nas. Srbija je i grad Beograd, znači svaka čast svakom pojedincu, naši taksisti su davali popuste strancima, restorani, sve to bilo fantastično, neki ljudi su, većina njih i ostala nakon tih obaveznih 15 dana u Beogradu, još jedno 10-15 dana, iznova se vraćaju. Ali da je bilo teško, bilo je. Meni su često stizali, ja i dan danas se toga sećam, da su nam stizala pitanja, jel vi imate struju, da li treba da nosimo hranu. Mi smo centar Evrope, imamo struje koliko voliš za izvoz i imamo hrane koliko voliš, nikad probali tako nešto niste kod nas. Tako da, kad su došli i shvatili u kakvu su zemlju došli, i zato meni ljudi zameraju, ne shvataju,
s kakvim su se problemima suočavali. Kad kažem da, to je bila definitivno najbolje organizovana Eurovizija. I ona je uzimana kao primer na svim tim daljim sastancima kao bravo Srbija, bravo RTS. Da, pa baš sam imao priliku da razgovaram sa Kristorom Bjorkmanom, tadašnjim šefom švedske delegacije, sad je on prešao na American Song Contest i sve to. I baš mi je rekao da se seća Beograda, da je kupio mnogo cipela i po šopskoj salati. Tako da, za hranu nije bilo problema. Kako da ne, sad za cipela, okej, okay, ajde, baš mi drago, verujem da nosi i dan danas cipela, da. Ako ih je toliko kupio. Da. Pa koliko se promenio Eurosong od kada ste prvi put izveštavali? Da mnogo. Pa mnogo. Mislim, sad je više onako događaj podređen tim tehničko-tehnološkim inovacijama. Neretko se dešavalo da smo svedoci toga da je stage i led ekrani da su bitniji od samih učesnika. Setimo se Moskve, mislim, izvođači su bili ovališni, koliko god da ih krupno kadriraš, a ona bina je bila spektakl, mislim, svaka čast, ali... Da. Okay. Baš je bio to kontrast u odnosu na Beograd. Tako je, to je takmičenje za pesmu, pesmu Eurovizije. E sad, ni ta pesma nije dominantna, nego je nastup uzeo primat u odnosu na pesmu. I onaj koji spoji pesmu i nastup, bravo. Nemojmo samo nastup. Mislim na tekst je bitan, pesma je bitna, nastup je bitan, ceo komplet. Sve je bitno, sve je suština. A ono šta će bude iza, ok, treba da bude dobro. Kolika će bina, evo sad ove godine bina je izuzetno mala. Baš je mala u odnosu na kapacitet od prethodnika. Helsinki bina, mala. Pa, kao ajde gledamo izvođača. Da. Jel? Ti gledaš sad, na primjer, ovogodišnji naš nastup. Pa zamisli sad da ga pojede neka ogromna bina, a ceo koncept je u tom nekom zajedništu, u Ani, u konstrakti, u tom tekstu, u toj poruci. Zašto bi se ja izgubila na bini gledajući šta se dešava? Da. Za kraj, da vas pitam samo, a kakva je budućnost Eurosonga? On će trajati, da. On će postojati. Pitanje je samo, ja bih, na primjer, volala da se vrati orkestar. Ja bih, na primjer, volala da počnemo da vraćamo neke vrednosti koje su bile ranije, da vratimo sada, pa da probamo. Pa što da ne, možemo jednu godinu da eksperimentišemo, da vidimo. Naravno da se to ne bi svima dopalo, ali što da ne. Masovnost događaja, da. Možda malo više zemalja da se priključi, ali ne znam, opet kažem, mislim da više treba da se fokusiramo na izvođače, na pesmu, na tekst, na koncept, na to. I eto, ja bih bila time zadovoljna, ali ne mogu da predvidim šta će se desiti. To će postojati. Postojeći ovako ili onako, tako da... I posle nas će postojati sigurno, doći će neki mladi ljudi koji će nastaviti da se bave time. Ne znam kakve će njihova razmišljenja biti u tom pravcu. Pred nama su pitanja, evrovizijska, kao neki kviz. Okay. Izvući ćete tri, možete izvučete... A ima neke razlike u bojama? Da, plava su najlakša, žuta, narandžasta su srednje teška i crvena su najteža. Možete izaberete tri iz jedne i svaki po jednu, kako god vam odgovara. Ajde od ove srednje. Ako ne znam, ja ću kažem ne znam, pa nemoj da me mučiš onda, baži? Ja neću. Nemoj. Broj dva. Broj dva. Koliko je zemalja učestvovalo na prvoj pesmi Eurovizije? Sedam. Tačno. A hoćemo opet na srednje teška? Može. Ili da probam s ovim najtežim? Pa, tu ima baš nekih teških, a ima nekih koje možda i nisu toliko teška. Ali... Ja volim te izazove, ali mi je bez veze ako ispadnem sad ono... Ajde. 10. Broj 10. Koliko je puta Norveška pobedila na pesmi Eurovizije? Ja znam da su gomilo puta bili poslednji na tom takmičenju. I zbog toga je teško pitanje. Da, Da li su uopšte pobedili, mislim, to mi je sad ono,
Jesu sigurno, pa ali jesu. Mogu se sedi. Pa ajde da kažemo jednom. Tri puta su pobedili. Kad, Mari? E, nemam. Jo, pa kako nije? Ja sam bila u Oslu, tako pa, je. Jo, Bože. Pa to je iz moje bliske budućnosti, da, tako da. Je. Znači, to je bila 2010. Mm-hmm. E, dobro, mm-hmm. to znam. A ovo vjerojatno ne mogu da dobacim. Da, nisam zapisao ove godine sad. Tako je, 2010. Ali, tako ali je. Mislim da je pre toga bila 80-ih prethodna pobjeda. U Bergenu je bila to, 80-ih Eurovizija. Eto, zato sam ti rekla jednom. Mm-hmm. To je meni pamćenje da, od tada. Od 2004. Tako jednom. Je. Znači da. Jednom, 2010. U redu je. I još jedno pitanje. Jo, da li da pokušam da se opet mučim? Ajde. Al, samo da kažeš poslije koliko sam hrabra. Mm-hmm. E, okej. Okay. 8. Broj 8. Ko je najstariji evrovizijski pobednik u trenutku pobede? U trenutku pobedio. Da, u trenutku kada je pobedio. Pa mislim, ja bih ti rekla ovaj Toto Kutunjo, zato što on za mene uvek ima toliko godina koliko ima i uvek mi je najstariji. On jeste bio u trenutku pobede najstariji, ali ga je pretekao Dave Benton iz Estonije 2001. godine i on ima 50 godina u trenutku pobede. Dobro, kao da sam odgovarao, sad nemoj da me maltretiraš. Bio je jedan, da, pa eto da. Dobro, nisam loša, a vidi, molim te, znači... Ovo su laka i te ja. A što ti je ovo sakriveno? Ostalo je. To je neka prevara 100%. Okay. Ostalo je to pitanje. Dobro. Za kraj bih vas pitao, da li ste spremni za ovu godinu u slučaju, ako sve bude po planu, vidimo se na sceni, hoće li biti slična rečenica ili ima neki razrađeni plan? Ne. To nikad se ne... Protiv uroka. Mm-hmm. To se nikad ne radi. Ako se desi, desi se, to je spontano. Moje reakcije su inače u životu krajnje mm-hmm. spontane i bez prevelike pripreme, pogotovo te egzaltirajuće reakcije. Mm-hmm. Tako da, to je sve što ću ti kažem. Za kraj bih da rangirate ovogodišnje pesme od, po eurovizijskom sistemu od 1 do 12. Nisam ja sve slušala. Pa ono što možete... Nisam je sve slušala i prosto ostavila sam sebi ovako nekako pred odlazak da ne bih se previše emotivno vezala. Onda ja nekako to volim da... Imala sam u Izraelu prilike da ih uživo čujem i to mi je najmerodavnije. Mislim, to kako neko uživo zvuči ili izgleda i zvuči zajedno i kako je to ceo taj koncept i paket, a ove ostale čekam da čujem na probama i da vidim šta im je poruka i tako dalje. Pa koga biste izdvojili kao, da vam se sad izdvojio? Evo, Italijane bi svakako izdvojila, albanska pesma je vrlo zanimljiva i žena baš ima nekako, aj sam taj nastup, mislim, ne zna kako će da nastupi, ni ljudi ne mogu da sude po Aninom nastupu u Izraelu koji je bio fenomenalan, kakav će nastup da bude tamo. Ali, da, ovo će sad užasno glupo i prozaično da zvuči, ali da Konstrakta nije naša. Znači, ja bi apsolutno glasala isključivo i samo za nju. Mm-hmm. Jer ono što sam čula, sve mi liči jedno na drugo. I ja ne mogu sad da ponovim to. A ono kako meni to naše izgleda, to je nešto što... Ja nisam videla godinama unazad i nisam videla toliko ljudi koji koriste rukice i koji pevaju tu pesmu sa razumevanjem. Tako da ovo sad stvarno zvuči kao lokal patriotizam, ali nije, znači da je predstavnica bilo koje druge zemlje, ja bih rekla ljudi ovo je to, ovo je nešto potpuno drugačije. Ima tu raznih i vokala, ima zanimljiva je norveška pesma, ali zanimljiva, imali su taj neki nastup i super su se umrežili sa njom i tako dalje. Ima svega. Naprimjer, predstavnica Crne Gore, znači, čarobno peva i mnogo je lepa pesma, ali, eto sad, kad idemo od jednog po jednog, svako ima nešto, vjerojatno je i pobedio na svom nacionalnom takmičenju, ali eto, kako god, mislim, protumačili ovo što ja kažem, Konstrakta i to je to. Da. Dobro, prostit ćemo što niste rangirali, nadam se da će naši sljedeći gosti rangirati pa da možemo mi da izdvojimo nekog favorita podcasta. Ali izvini, a ko je tvoj favorit? Moj favorit je Švedska, ja to otvoreno govorim. Dobro. Iz više razloga, volim Švedsku, a sviđa mi se pesma. A ne liči ti svaka švedska pesma jedna na drugu? Pošto liči, ali ove godine malo su promenili taj šablon. Naravno, Srbija je
svakako favorit, ali pošto ne možemo glasamo, Švedska je dobar, favorit. Ima ko može da glasa. Pa ima ko. Duška, hvala vam najlepše što ste bili deo eurovizijskih priča. Eto, puno sreće u Torinu, svakako vam je potrebno da ne bude ljuljanja nekih i slično. Ja ću prvo ovo ću u programu reći kakve su me muke snašle. Može i za sajt, može i za sajt. Naravno, pa kako ne. Pa ne kažem u programu kad bude bilo u prenosu, prvo ću na to kao prošle godine što sam skrenula pažnju na ljude bez maske, a mene testiraju na svaki 15 minuta, tako da nema problema, to ćemo odmah da razjasnimo gde smo i šta smo. Dakle, hvala vam još jednom što ste bili sa nama. Hvala i vama što ste nas pratili, pratiti dalje eurovizijske priče.